Gdje si, Micka, što ima? Evo sad sam se upalila, samo što sam ušla ovog momenta i ja vidim poziv. I to kažu, evo sad sam se upalio, evo sad sam se, hoćeš da čekamo da se narokate pa da igramo? Ne, tamo na posle, izvoli slobodno. Micka, moram ti reći da si mi lijepa ko lutka. Hvala takođe, ti si lep. Kad ćemo da se upoznamo, pošto se ne znamo? Sad nam je prvi put razgovaramo. Ti i ja, ti si zaboravila, Micka, stvarno. Ne, u stvari razgovarali smo s Janjušem i s onom curom isto. Aha, misliš, sad smo prvi put jedan na jedan. A jel da? Ćao, Micka, ja sam Vladimir. Evo, ja sam Milica, kako si? Mnogo si slatka, Milice. Hvala takođe. Kako je beba, Micka? Slušam te. Da, sjajna je, spava. Bravo, bravo. Reci ti meni, Micka. Šta? Reci ti meni, jel si zauzet, momak? Nemam, misliš djevojku imam li, jeli? Da, to Nemam, ja da imam djevojku, ona me ne bi puštila sigurno da sam na TikToku. Nemam djevojku, života mi. Što, za koga pitaš? Za drugaricu. Za drugaricu, jeli? Da, pitam za drugaricu. Dobro, kakva je drugarica, reci mi nešto o njoj. Plava. Ajde, upalimo meč, ovdje me dodaju, samo sekund. Plava, visoka, zgodna. Kakvu kosu ima, plavu, jeli? Plavu, da, na dogradnju. Na dogradnju. A reci mi, ima li tetovažu tu? Ne. Nema tu, jel? Ima tu? Ne, ima na nekim drugim mestima. Ima na drugim mjestima, jel? Da, da li voliš... Kako se zove? Pa ne sad da ti kažem javno ovako. Reci mi prvo slovo. M. Znači Mija. Ne, nisam ja rekla. Ja kažem. Imaš... Družite li se i dalje? Pa drugarica. Ne mogu, nisam rekla bivša drugarica, kažem ti drugarica. Micka, ne lajvuješ često, Micka? Ne, mene to smara. Što? Ti bi mogla ovdje da pružiš ljudima lijepe stvari, mogla bi i da zaradiš dobro, možeš šta hoćeš ovdje na TikToku ti. Otvorit ću YouTube kanal, ovo me smara. Ne sviđa mi se ova platforma, iskreno. To? Nekako mi je sve fake, nekako mi je, nisam ja, znaš, u tom vibe-u. Ali stani, šta može da bude fake? Ti družiš se sa ljudima s kojima hoćeš, radiš šta hoćeš, imaš ljude koji ti podržavaju, podršku sigurno imaš, tako da ono... Ali šta će meni podrška? Zašto? Ovdje može dobro da se zaradi. Podrška je ljudi da me vole, ne da me sponzorišu. Jel' tako? Ženo Božija, ne znam, ja sam to nekako... Ajde, vjerojatno mi je to... Ti si skočio u TikTok, jel' tako? Pa ako si na TikToku, ako igraš mečeve, samim tim želiš da te ljudi giftaju, valjda je to logično. Šalim se, naravno, rasprdam se. Nije ovo za mene, znaš, mnogo mi je nekako to sve... Ne znam kako ti objasnim. Nisam ja, brate, za ove platforme. Jesi za reality, a nisi za TikTok, ne lupaj, Milica.